Dobar dan, poštovani gledaoci. Ja sam Tijana Tošić, a vi ćete u narednim minutima čuti najnovije vesti iz Pirota. Iz Odeljenja za vanprivredne delatnosti Gradske uprave Pirot obaveštavaju roditelje, korisnike dečijeg dodatka, čija deca polaze u prvi razred osnovne škole, da mogu ostvariti pravo na jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 10.000 dinara podnošenjem zahteva u uslužnom centru Gradske uprave. Zahtevi se podnose od 1. avgusta do 30. septembra. Uz popunjen obrazac zahteva prilaže se i očitana lična karta podnosioca, fotokopija kartice tekućeg računa i potvrda iz škole o upisanom prvom razredu. U maloj sali restorana Gazela juče je održana uvodna konferencija povodom projekta Podrška Evropske unije socijalnom stanovanju i aktivnoj inkluziji u Pirotu. Ovim projektom 20 romskih porodica će dobiti različite vrste pomoći i podrške u vezi sa rekonstrukcijom i sanacijom njihovih domova. Projekat će trajati 16 meseci, a raspisan je i javni poziv za korisnike ove podrške i trajaće do 1. septembra ove godine. Program podrška Evropske unije socijalnom stanovanju i aktivnoj inkluziji osmišljen je da poboljša primjenu politika socijalne inkluzije u Srbiji i obezbedi održiva stambena rešenja praćena merama aktivne inkluzije za najugroženiju populaciju. Vrednost ovog projekta iznosi 385.000 evra, a grad Pirot učestvuje sa 16% od ukupne vrednosti. Miloš Solin, zamenik gradonačelnika, istakao je da je cilj grada apsolutna inkluzija svih marginalizovanih grupa. Grad učestvuje sa 16%, kao što i sami znate, grad je učestvovao, podržava sada i podržavaće projekte ovakve vrste. Socijalna infrastruktura jeste u pitanju, ali i onaj programski deo gde će oni koji su u potrebi dobiti neophodne veštine kroz prekvalifikacije i dokvalifikacije kako bi, pored toga što će imati pristojan život u kući gde će pristojno živjeti, imati i pristojan posao, ja se nadam. I ja se zaista nadam da ovih 20 domova koji će se rekonstruisati jedan stan koji će koristiti pre svega mladi ljudi će doprineti toj jednakosti. Jednake šanse za svih jesu cilj svih nas i nadam se da će ovakvih projekata biti sve manje i manje do onda dok ne doprinesemo, odnosno ne dostignemo apsolutnu inkluziju svih marginalizovanih grupa koje imamo na teritoriji grada Pirota i dok ne pomognemo svima. Znači, naša parola jeste nikoga ne ostavljamo za nama i trudimo se da svi imaju pristojan život. Milica Golubović, pomoćnica gradonačelnika Pirota i menadžer projekta, govorila je o samom projektu. Projekat će trajati 16 meseci do kraja jula 2023. godine. Danas je ujedno i raspisan javni poziv za korisnike. Dakle, 20 romskih kuća, 20 romskih porodica će dobiti različite vrste podrške. Jedna se odnosi na rekonstrukciju, adaptaciju i sanaciju njihovih domova. A također će biti i druge mere koje se odnose na podršku porodicama u vidu mere prekvalifikacije, dokvalifikacije, podrške pri obrazovanju. Dakle, planiramo da najprije zaberemo 20 romskih porodica, posle toga i da radimo na njihovom poboljšanju uslova života, ali i inkluziji i poboljšanju uslova, dakle, njihovog ekonomskog osnaživanja. Nosioci projekta su Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge i grad Pirot, a partneri na projektu su Centar za socijalni rad u Pirotu, Romska civilna organizacija Ternipe i Nemačka nevladina organizacija ASB. Deca koja su pod starateljskom zaštitom, odnosno pod hraniteljskom zaštitom, koja su bez roditeljskog staranja, kada prođe taj period hraniteljstva, odnosno da tako kažem organizovane zaštite njihove, da im se pruži pomoć i podrška, kako u stanovanju, tako i uopšte i savjetodavna pomoć i podrška za osposobljavanje, za samostalan život, kao i mogućnost da ta deca koja izlaze iz sistema da mogu biti osposobljena, da nađu sebi posao, da apliciraju za neki posao. Komponenta stanovanja znači da će 20 porodica dobiti podršku za adaptaciju i renoviranje objekata koji su legalizovani, ozakonjeni ili oni objekti koji su izgrađeni pre donošenja zakona o legalizaciji.
Pored konferencije stanovanja imamo i aktivne mere socijalne inkluzije. Sveobuhvatno 20 porodica će dobiti jednu podršku koja će njima prosto život unaprediti u svakom smislu, počevo od uslova stanovanja do njihove obrazovanja, do njihove egzistencije i samog psihosocijalnog stanja. Ukoliko nemate neko ko se tvrdoglavo drži papira koji su usvojeni u gradskim upravama i u jedinicama lokalnih samouprava, onda vi nemate plan i onda su vam sve aktivnosti ad hoc. Naša organizacija je takođe neprofitna, nemačka, nevladina organizacija, mi se socijalnim stanovanjem bavimo preko 25 godina i mogu vam reći da vrlo često smo imali, kada opštine ne insistiraju na strategiji, vi imate ad hoc projekte da napravite zgradu na livadi, ali kasnije sa tom zgradom se ne dešava ništa. Javni poziv je otvoren od 1. avgusta do 1. septembra, a zainteresovani se za više informacija mogu obratiti projektnom timu. U petak, 5. avgusta, u galeriji Čedomir Krstić biće otvorena izložba fotografija pod nazivom Staklene forme autora Dragana Pavlovića. Svečano otvaranje zakazano je za 19 sati i 30 minuta. Nakon koncerta grupe Van Gogh, na maloj sceni sinoć je održan dugo očekivani koncert popularnog pevača Saše Kovačevića. U dvorištu arhiva, uz njegove hitove, ljubitelji ovog zvuka uživali su do kasnih sati. U okviru Pirotskog leta 2022. Piroćanci su imali prilike po prvi put da uživaju u izvođenju popularnih hitova pevača Saše Kovačevića. U dvorištu Istorijskog arhiva okupio se veliki broj ljubitelja Kovačevićeve muzike, a kao i obično, prednjačile su pripadnice lepšeg pola. U izjavi za medije, pre samog koncerta, Kovačević je rekao da očekuje dobru zabavu. Pre svega dobru zabavu, dobru energiju ćemo slati sa bine definitivno, a nekako se nadam da ćemo dobiti duplo bolju sa strane foha, jel? Tako da, eto, to je nešto što svaki put garantujemo. Bez obzira koliko radili, bili umorni, mi se trudimo da dajemo maksimum. Ispred Skupštine grada Beograda, Kovačević je na početku pandemije koronavirusa održao online koncert u znak podrške lekarima, medicinskim sestrama, farmaceutima i drugim medicinskim radnicima. Kovačević je ovom prilikom dodao da se nada da je ovaj period za nama i da se raduje bliskom susretu sa publikom. Takođe, najavio je i nove pesme koje su u pripremi. Srce mi je puno zbog toga i upravo sam čekao dan kad će se to realizovati i desiti, tako da nekako konačno možemo da živimo kako smo i trebali da živimo dve godine unazad, ali nažalost eto desilo se šta se desilo i nadam se samo da se neće vraćati, obzirom da nekako brojke korone skaču iz dana u dan, samo se nadam nekoj režiji koja neće se, kažem, ponoviti eto od pre dve godine. Mislim, ja u suštini imam sigurno 90 spremnih stvari, međutim, još uvek nekako preispitujem šta je to što bi ja trebao da pružim publici naredno i iz tog razloga nekako malo stagniram, ajde što se toga tiče. Inače, vrlo sam onako posvećen poslu i u studiju sam jako često. Različiti su stilovi i to je nešto što još uvek ne mogu da presečem sa čime bih sada krenuo. Balada nemamo, uglavnom su sve brže, ali sad neke dve, tri pesme možda više vuku na neki regeton, nešto na one moje starije pesme, nešto na nešto potpuno drugačije i novo, tako da, eto, vidjet ćemo ovih dana svakako. Koncert u Pirotu otvoren je pesmom Bez tebe me nema, a već na prvim taktovima atmosfera je dovedena do usijanja. Nakon toga su se ređali hitovi poput Gde smo moje ljubavi, Branim, Lapsus i mnogi drugi. Pred Piroćancima će nastupiti i popularni rock sastav Goblini 13. avgusta od 21 sat.
U okviru programa Pirotskog leta na maloj sceni narednih dana biće odigrane tri dečije predstave. Večeras je na programu nastup mađioničara Piksija i Zeke. Dečija predstava Lav Dobrivo i Mišica Mimi na programu je u sredu 3. augusta, dok će u četvrtak biti izvedena predstava pod nazivom Kralj Zlatko. Sve predstave počinju u 19:30, a ulaz je slobodan. Bile su ovo vesti iz Pirota. Sa novim informacijama vidimo se sutra.